Metal Detecting Srbija Zemun. Imamo nalaz. Šta je stvarno, nemam predstave, ali rekao bi da je u pitanju neki broš, nešto tako. Vidimo. Da, evo ima za kajš, verovatno nešto tako, neki broš, vidi se i neki tu malo rad, evo ga. Pa ćemo da vidimo šta je kad ga očistimo. Čudan predmet. Idemo dalje. Dobra šuma. Nema komaraca. Mislim ima. Evo imamo nalaz. Mnogo manje nego onda. Na prvi pogled. Deo je dosta ozbiljan. Ne znam šta je. Dalje moguće da je Austrougarin, verovatno jeste. Doduše ovako debelog Austrougarina nisam nikad imao. Evo tu je bio, dosta plitko, 5-6 cm. Ćemo da vidimo šta bi to moglo da bude. Vidi se nešto. Verovatno je Austrougar, da. Ali ovako debelog nikad nisam imao. Imamo nalaz. Mislim da je u pitanju moguće srebro. Šta je, ne znam. Ali, da, mislim da je u pitanju srebro. I mislim da je u pitanju za goluba. Da je u pitanju za goluba. Što su im kačili na noge za prenos pisama ili tako nešto. Interesantan, vrlo interesantan nalaz. Da, srebro. Vrlo interesantan nalaz. Odlično. Sad ćemo tu malo, što bi ja rekao, da opajamo polako. Bio je tu na 10 cm. Evo ga još jedan interesantan nalaz. Pa ćemo da vidimo. Pitanje je kovanica, rekao bi odmah na prvu loptu da je srebrenjak. Možda grešim. Srebrenjak 100%. Da. 100% srebrenjak. Sad ćemo da vidimo. Da. Da. U pitanju je srebrenjak. Kad ga operemo, vidjet ćemo koji je. Dalje, patrona ili neki mađar. Ali odličan nalaz. Evo imamo još jedan lep nalaz. Odmah bih rekao da je u pitanju dugme srebrno. Jeste. Vidite kako je to lepo. Mogu vam reći da je bio i dosta duboko.
Da, da, srebrno, dugme. Prelepo. Očistit ćemo ga. Boga mi bio, evo vidite. Duboko je, Boga mi bio. A odmah je tu bio na nekih, iza onog drveta develog, tu je bio srebrenjak. Znači, očigledno je ovdje bio neki put. Pa pičimo polako dalje, pa ćemo vidjeti. Danas moramo da prekidamo potragu, jer je nešto već vrijeme postaje sumnjivo, ali tu smo. Odličan nalaz. Evo da snimim. Danas dva odlična, nalaze. Tri odlična nalaze. Prvi najzanimljiviji je ovaj. Postoje dve priče. Prva je da je ovo napravljeno za golubove, za prenos raznih poruka. A druga je da je služila kao amajlija. Evo vidite sada ovdje, tu unutra se nalazi takozvani svitak. To je u stvari pisana neka poruka, uglavnom poruka iz Kurana ili tako nešto slično. Nisam pokušavao da otvorim, zato što da ne bi oštetio, a poprilično je redak nalaz, tako da bit će dana kad ćemo to da pokušamo da otvorim. Drugi nalaz je mađarski srebrenjak, leopard, odličan. Mislim da je 0,47 grama težak, nisam siguran baš za ovaj komad koliko je. Evo vidite kako je lepo očuvan, 1686. godina, super srebrenjak. Imamo ovdje jedno lepo dugme, isto srebrno. Ono je verovatno mađarsko. Vidite kako isto lepo uređeno. Verovatno mađarsko. I ovdje imamo razdjelnik za kajš. U pitanju je bronza. Lep rad. U pitanju je bronza. To je razdjelnik, evo vidite, to je razdjelnik za kajš. Period ne znam koji je, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju lep nalaz. To je to. Najzanimljiviji nalazi su znači ovaj svitak. Živo mi interesuje šta je unutra, koja je to poruka, ali doće vreme kad ćemo to da otvorimo. I naravno ovaj srebrenjak. Srebrenjak je obožavan. Lep leopard. Očuvan, baš dobro. A svitak, svitak će da nam ostane enigma još neko vreme. Evo vidite ovdje gore, to se otvara i unutra je smotuljak, parče tkanine ili tako nečega, gdje postoji neka poruka, neki zapis. Sad koja je sadržina u pitanju, vidjet ćemo kad to budemo otvorili, nekada snimit ćemo pa ćemo vidjeti. Pozdrav drugari.